Dobar dan, drage moje domaćice i domaćini, i ovaj put dobrodošli u Bokinu kuhinju. Danas idemo sa pripremom jedne zaista brze, slane torte, za koju je potrebno odvojiti svega nekoliko minuta i naravno torta slana koja se ne peče. Glavni sastojak za pripremu ove slane torte bit će nam tost hleb. Evo, pokazat ću vam kako on izgleda. Znači, to su one tost rezani hlebići. Evo, on ovako izgleda, koji su sečeni na tanke kockaste kriške. Možete staviti beli, možete staviti crni hleb, raženi, kako volite. Uglavnom, ove hlebe imate kupiti u većim snabdevenim marketima. Što se tiče sastojaka s kojim ćemo praviti ovu tortu, opet ću napomenuti da količina zavisi od veličine torte koju pravite i onog što volite. Ja ću vam danas pokazati kako ja to pravim. Ovdje imam sve po 200 grama, znači imam pečenice, 200 grama pizza šunke. Što se tiče šunkarice i pečenice, možete narandati, ali ja uvek stavljam ovako da je sečeno na tanke kockice, veličine kao i sam dvopek hleb. Ovdje imam 300 grama kačkavalja, imam ajvar. Ajvar možete staviti ili ljuti ili neljuti. U mom slučaju ja koristim neljut ajvar. I bit će nam potrebno 4 do 5 barena jaja, s tim što ćemo vrlo malo jaja ostaviti za ukrašavanje od gore kada završimo sa filovanjem torte. Biće nam potrebno majoneza. Ovdje imamo 300 grama, vidjet ćemo koliko ćemo trošiti. Opet kažem, sve stavljamo po ukusu i količinski koliko volite. I bit će nam potrebna kisela pavlaka. Ono što, kao što primećujete, možda ja ovdje nemam kisele krastavce, jer ja u ovu tortu krastavce ne dodajem, ali svakako možete. Redosledom kojim želite, ja ih ne stavljam jer sasvim je ovo sastojka dovoljno da se dobije jedna zaista lepa torta. Ova torta kada se bude ohladila zaista je mekana, da prosto ne verujete da je unutra dvopek hleb, tost hleb, već pomislit će neko da je unutra pravi biskvit. No da ne dužimo više sa videom, idemo da vam pokažem kako za kratko vrijeme možemo doći do jednog fantastičnog slanog obroka. I kao što sam rekla na samom početku videa, veličinu torte i količinu ovih tost hlebova određujete sami koliko želite da torta bude. U mom slučaju ja ću sada praviti ovako 3x3 i u visinu 4 hleba, što znači meni je potrebno 36 ovakvih tost hlebova ili ti jednostavno 2 paketa. Ovako ćemo sada tortu stavljati na jednu tacu na koju želite da bude i početi redom da filujemo. Pri početka filovanja potrebno je samo u tankom sloju odstraniti ove korice. Ukoliko to naravno ne želite i volite da ostanu, jednostavno ćete ih ostaviti. Znači, koliko samo tanko da ih uklonite. I evo, ja sam tost hlebove poređala ovako na jednu tacnu, znači 3 u širinu, 3 u dužinu. Ono što ću odmah napomenuti da pazite dobro kada gledate ovaj video, kako ću ja to filovati. Jer ćemo nekada mazati samo recimo pavlaku ovdje, a nekada je potrebno namazati pavlaku sa strane i okrenuti na kontra stranu recimo preko jajeta. Zato i kažem, video pažljivo odgledajte od početka do kraja da ne bi neki korak naravno preskočili. Kada ste poređali ovako tostove, preko tosta stavljamo svugde po pavlaku. U samom startu je potrebno ovako u ruci malo premazati, s obzirom da će nam malo ljuljati, a potom kada sve premažemo, naravno spajat ćemo ivice jednostavno i namazati svugde jednako pavlaku. I kada ste ovako pavlaku svugde ravnomerno stavili, preko svake kriške potrebno je sada staviti salamu ili ti, u mom slučaju, šunkaricu. I sada dolazimo do onog dela kada sam vam rekla da ćemo mazati sa kontra strane. Uzimamo pavlaku i namažemo svaku krišku. Svugde ravnomerno razmažete.
I ono što ćemo sada raditi je da ćemo okrenutu stranu sa pavlakom stavljati na salam. Blago rukom pritisnuti i tako uraditi sve do kraja, poređati, znači drugi sloj tosta. Preko ovog dela sada stavljamo ajvar. Kao što sam rekla, ajvar možete stavljati ljuti ili običan, to jest neljuti, i količinski koliko želite. Preko ovako razmazanog ajvara sada je potrebno staviti vrlo malo barenih jaja, koje sam narendala na krupno rende, ali ćemo vrlo malo jaja, recimo samo polovinu od ove količine, ostaviti da imamo za ukrašavanje same torte kada dođemo do samog kraja. Preko jaja sada opet na svaku krišku tosta stavljamo majonez. Majonez također razmazujemo svugde. Mora nam prekriti cijelu krišku. I ono što radimo je kao i malo pre majonez, ali na okrenutu stranu, znači majonez da ide ka samim jajima. Zašto ovo radim? Da jednostavno kada bi sad stavila suvi hleb, ne bi imalo što da ga zalepi, torta bi se raspadala prilikom sečenja. Preko tosta sada opet stavljamo pavlaku i razmazat ćemo preko. Preko pavlake sada ću staviti dimljenu pečenicu. Preko pečenice opet uzimamo tost i premazujemo pavlakom i opet okrećemo na kontra stranu, znači da pavlaka bude okrenuta ka pečenici da bi moglo lijepo da se zalepi. I kada smo ovako završili sa pilovanjem torti, sada ćemo tortu cijelu premazati sa pavlakom, a možete i sa nekim krem sirom. Uglavnom samo mora biti ovako fino tečno da bi je prekrili celu, a potom ćemo od gore staviti malo rendanog kačkavalja i ostatak od onih barenih rendanih jaja. I evo došli smo do samog kraja što se tiče i ukrašavanja torte. Ja sam preko kačkavalja i jaja malo posula suvog pešuna i u same uglove dodala malo ajvara. Naravno, ukoliko želite kisele krastavce, rotkvice, možete jednostavno dodati ovu tortu. Ono što je sada veoma bitno za ovu tortu da se ona bar 4 sata mora dobro ohladiti, ukoliko još više to bolje, da bi se svi ovi sastojci fino sjedinili i sam hleb omekšao. Kada se torta bude dovoljno ohladila, onda je možemo iseći i naravno poslužiti. I kada smo isekli tortu, kada se dovoljno prohladila, sada ćemo je naravno i poslužiti. Možete je seći u obliku kako je hleb, to jest dvopek, bio ređen. A možete i na manje parčad ili jednostavno kad presečete ovakvu krišku da presečete poprečno i dobit ćete male trougliće. Ovako isečenu tortu potrebno je sada poslužiti na neki tanjer i servirati. I evo, ja sam već počela da degustiram. Došli smo, kao što vidite, do samog kraja ovog današnjeg fantastičnog recepta. Torta je zaista fantastična i preporučujem vam da je napravite. Veoma brzo se pravi, ne peče se, što je veoma bitno. I za kratko vrijeme dobit ćemo ovako jedan lijep slani obrok. Torta, kao što sam rekla, što duže stoji,
Hleb bude sve mekši, tako da deluje poput nekog biskvita, niko ne bi pogodio da se ovde radi o jednom tost hlebu. Probajte ovo da napravite, pa mi javite ukoliko vam se i ovaj današnji recept svideo. Ostavite mi koji lajkić, komentarić, ukoliko se već niste prijavili na Bokin kanal, obavezno se prijavite da budete obavešteni o svakom narednom receptu, a do narednog recepta ostanite mi zdravi, veseli i nasmijani do nekog sledećeg, pa još lepšeg recepta. Do tada, prijatno!